Ne želim ni igračke, ne želim slatkiše, nego samo hleb, mleko i to što treba još. Tako svoju priču počinje 12-godišnji dečak koji je na ovaj način pokušao da pomogne majku i sestre. Njegova borba sa glađu trajala je više od godinu dana. Sestre su bile gladne, nisu imale šta da jedu, nismo imali uopšte ništa. I ja se bio sjetio ove prodavnice i mama je pita gde ćeš, ja kažem tu ide malo napolje. I došao sam ovde, pitao jednog čoveka, pomogao mi je, kupio mi je hleb, mleko i još nešto. I tako sam ovde došao, počeo sam lako da radim. Njegova majka kaže da se trudila, ali da nije mogla da obezbedi deci najosnovnije stvari. Dečakov gest naziva herojskim. I kaže da je on spasio nju i njegove sestre od gladi. On je rekao, mama, ja ne mogu da gledam kako moje sestre gladuju. Kaže, ja sam to morao. Teško mi je bilo da ga gledam. Tako kako on to vuče, donosi. Baš mi je bilo teško, mnogo. Kad ga vidim i kad... Ne znam. Posle reportaže na jednom portalu pokrenuta je akcija za pomoć u kojoj se uključio i grad Beograd. Zoranova majka je dobila posao, obezbeđen im je krov nad glavom. Zorana će vratiti u školu, ali još mnogo toga im nedostaje. Ljudi smo pomagali kako novčano, tako i slanjem paketa na njegovu adresu, ali i pružanjem nekih nematerijalnih usluga koje su njemu možda još potrebnije. Kao na primjer, jedna žena se javila da mu pomaže u učenju, odnosno u savladavanju određenih problema koje on ima u vezi sa srpskim jezikom. U nedelju u 12 sati na trgu Nikole Pašića biće postavljen štand na kome će se skupljati pomoć za Zoranovu porodicu.